Da li si dobijala neke pohvale od žirija i kada se kamere ugase? Zorija nije Zorija bez. Da si znala šta ćete čekati sve u Zvezdama Granda, da li bi se ponovo prijavila? Dobrodošli u Q&A number 3. Dobrodošli u treći Q&A, prvi Q&A nakon takmičenja. Zapravo sam tek pre neki dan shvatila da nismo radili Q&A nakon takmičenja, mada pitanja nisu mnogo različita, ali izdvojila sam neka koja su možda malo drugačije od onih koje ste postavljali tokom takmičenja. Za početak, najviše pitanja su u vezi mojih godina, moje visine i mojeg horoskopa. Dakle, visoka sam 169 cm. Jesam dobro rekla, jesam. Imam 24 godine, uskoro punim 25, to je pala od 50, što je pala od 100! Dobro, sad sve okej. U horoskopu sam devica, u podznaku rak. Mesec mi je u blizancima, ako se ne varam i tako dalje. 5. septembra mi je rođena, septembra mi je rođena 96. pa izvolite na natalne karte. Inače moram kafu da držim što dalje od laptopa, to mi je naredba od muža. Važno na ovom laptopu je sve što smo ikada radili. I u takmičenju i pesme koje spremamo dalje. Najvažnije trenutno je pesma koju spremamo za Beoviziju. Svi oblici te pesme, svi početci te pesme se nalaze na ovom laptopu i ovaj laptop nikako ne sme biti oštećen. Dakle, najčešće pitanje od svih, vrlo logično, ja se slažem s tim pitanjem i ja bih postavila sebi to pitanje, kaže kad će pesmi spot da puca trending? Dakle, pesma se... Pesma koju sam dobila od Granda, trebalo bi da se snima krajem ovog meseca i da izađe u septembru. Ja se nadam što pre, zato što jedva čekam da je čujete. Spot takođe. Još uvijek nemamo tekst za pesmu, tako da ne znam u čemu će biti spot, ali ćemo ga sigurno snimiti. Dakle, koliko si dugo vegan i osjećaš li promjene u organizmu? Često dobijem ovo pitanje i želela bih da malo sad pričam o temi veganstva, zato što zaista dobijem puno pitanja. Čak dobijem neke shade-ove zbog Milkija, ali sad ću sve lepo da objasnim. Od marta 2020. godine ne jedem meso, a od recimo negde septembra ne konzumiram mlečne proizvode i jaja. S tim što konzumiram jaja kada mi baka pošalje, jer baka ima svoje kokoške i onda smatram da je to etički, jesu tako kaže, okej. Ne kupujem jaja u prodavnici, ne podržavam mas farme. Što se Milkija tiče, dok nisam otkrila Baloro i vegansku palačinku, jednom u dva meseca sam sebi dozvolila da pojedem Milkiju palačinku, zato što eto, ja sam živ čovek. Nikad mi nije bilo dobro posle te palačinke, jako mi je bilo loše dva dana nakon toga, tako da sam to potpunosti prestala da radim, zato što, hvala Bogu, sad ima i veganskih palačinki. A i više volim slano nego slatko, tako da mi to nije ni mnogo veliki problem. Sa kojim makedonskim izvođačem bi volila da snimiš duet? Osim sa Marijom Grojevskom, pošto sa njom već znamo da želiš da snimiš. Sa Marijom ću uskoro snimiti duet i jedva čekam to, baš se radujem. Pored nje, volila bih da snimim duet i sa Kaliopi. To mi je, eto, jedna od želja. Nekoliko takvih pitanja je bilo i baš sam se iznenadila. Obožavam makedonsku muziku, obožavam makedonske izvođače. Smatram da Makedonci imaju baš posebnu neku vrstu izraza u muzici. Najdraži nastup. Jako puno pitanja je bilo koji je moj najdraži nastup. Onda je bilo pitanje koji je tvoj najdraži nastup pored polufinala. Svaki nastup mi je jako bio drag, zato što smo zaista uložili puno, pre svega puno ljubavi u to što radimo, da bi to izgledalo kako izgledalo. I uvek smo davali sve od sebe da
mislimo o svakom detalju i da to zaista izgleda svetski, koliko god je to u našoj moći trenutno. I pored polufinala, koji je onako moj lični neki omiljeni nastup, ili je to muzika koju volim, styling koji volim, scenski nastup koji ja volim, pored toga, finale mi je jako, jako, jako drago. Puno ljudi je učestvovalo u pravljenju tog spleta, koji je meni, mislim svima koji su bili u tom momentu oko nas, koji su pomagali, koji su samo slušali čak i davali svoj savjet, svima je ušlo u uši taj, kako je taj redosled išao. Niko više ne peva cijelu pesmu, uvek se nadovezuje ona koja je sledeća išla u tom spletu. I baš mi je drago zbog toga, zato što uspeli smo da napravimo nešto što je dobro, to je moje mišljenje, i taj nastup je bio jako lijepo osmišljen. I još jednom hvala svim ljudima koji su učestvovali u tome, to mi je zaista jedno od najljepših sećanja iz cijelog takmičenja. Kaže, koji puder koristiš? Puder ili ti, kako se to kaže, baza ili ne znam kako. Inače, šminkeri ne kažu za to puder, zato što to nije puder, to je u tečnom stanju. Nije puderasto. Ja sam uvijek bila uzbudna zbog toga. Ali, volila sam da koristim Estee Lauder. Sada koristim L'Orealov, ne znam tačno koji. Ali sam promašila ovu boju. Svetliju sam uzela nego što mi treba, pa sad moram da miješam dva različita. Kako je biti Zorija? Biti Zorija je veoma zabavno. Svakog dana nešto novo iskoči, oko čega se nerviram i što želim da, kako da kažem, uradim. Previše stvari želim da uradim i onda je malo to haos u glavi, ali u suštini jako lepo biti Zorija. Pesma koja te pogađa u dušu. Jao. Adil, Vidim nas. Hajde onda ništa. Molitva. Baš sam cringe, baš biram sve one pesme koje svi izaberu. Šta? Aha, izaberi jednu hranu i piće koju bi jela do kraja života. Aha, kada bi morala da izaberem jedno piće, jednu hranu da jedem do kraja života. Voda za piće, definitivno. A za hranu... Žužu! Stvarno je žužu! Ne šalim se. Posni je žužu. Žužu. Mi pa žužužu. Žužužu. Da li imaš životinje? Imam! Benji. Imam psa, zove se Ben. Tačnije zove se Benny. Upravi me Benny. Šta mu stoji pasošu? Ben. Ben, dobro sam rekla. Ali ga zovem Benny, Benjamin, Benjoslav, Benislav, Benjalo, to mi je omiljeni nadimak za njega, Benjalo, ne znam zašto. Jako smrdi i mnogo ga volim. Kaže ovako, hoćeš li snimiti duet sa Hurricane? To bi bilo baš zanimljivo. S obzirom da mislim da bih se jako lepo uklopila s devojkama, jer čini mi se da nam se energije poklapaju. Nemam pojma kakva bi to pesma bila, ali mislim da mogu da se uklopim u njihov styling. Jel nije tajna ko su autori tvoje prve pesme? Nije tajna. Autor moje prve pesme je Aleksandar Milić Mili, moj ex-mentor. Je li još neko? Nije, to je to. On je autor pesme, tekst piše Jelena Trifunović. Dobila sam puno pitanja koje nisu pitanja, već samo nemam pitanje, samo želim da ti kažem da si jako lepa i divna i puno komplimenata za moj izgled. Hvala vam puno, jako mi se to znači. Zato što pored toga dobijem i pitanja o estetskim korekcijama. Pa je moje pitanje šta je to na meni što treba estetski korigovati. Smatram da ne postoji ništa što bi trebalo da promenim na sebi. Smatram da je svaki čovjek unikatan i da treba da, kako da kažem, da voli svoje telo, svoje lice, svoju pojavu i da radi ono što ga čini da se osjeća dobro. Kilogram, da li si zadovoljna svojim izgledom?
koliko si najviše imala kilograma? Najviše sam imala 75 kilograma, onda sam smršala na 60, sad trenutno variram između 60 i 65, zato što nekad vodim računa o tome šta jedem, a nekad ne vodim uopšte, pa jedem žužu i pecivo, ali dobro. Mlada sam, sad to ide lako, što budem starija morat ću sve više računa da vodim o tome da se ne ugojim. Koji ti je omiljeni auto? Omiljeni auto mi je definitivno kako pitanje. Omiljeni auto mi je Mercedes i smatram da postoji Mercedes i ostali automobili, bilo koje. Zaista, Mercedes mi je tako nekako klasa iznad svega i najviše mi se sviđa, najviše mi se sviđa Maybach. Baš sam skromna, pa ja nemam to. Samo kažem šta mi se sviđa, imam pravo da mi se sviđa. Naravno, ne bih se bunila ni za neku C ili S klasu 2021. godište. Kola su kola, bitno je stići da tačke A do tačke B bez ono, da brineš da će da ti otpadne nešto na putu. Tako da... Ali Mercedes, da. Kaže Beovizija. Dobila sam puno pitanja o tome kako će izgledati moja pesma za Beoviziju, da li ću se uopšte prijaviti za Beoviziju, da li je to istina i da li mislim da ću otići na Euroviziju. Pesma za Beoviziju je već u procesu pravljenja i bit će eurovizijskog žanra. Jako sam uzbuđena, pa mi je onako malo sam usplahirena kad pričam o tome. Definitivno ću se prijaviti na Beoviziju, ako sve prođe kako treba, naravno, i neću odustati dok ne odem na Euroviziju! Šalim se, nadam se da su mi šanse visoke, tj. Smatram da su mi šanse visoke da odem na Euroviziju, ali kao da budem skromna. Da li si dobijala neke pohvale od žirija i kada se kamere ugase? Jesam. Zapravo, mislim da sam više konverzacija imala van kamera nego na kameri. Svaki član žirija koji sam srela iza kamera mi je davao samo pozitivne komentare i pohvale. Što je jako čudno. Nije čudno, sve je okej. Okay. Mislim, stvarno su svi bili okej. Da si znala šta ćete čekati sve u Zvezdama Granda, da li bi se ponovo prijavila? Ne da bi se prijavila, nego bi imala takvu strategiju. Šalim se, naravno da, sve ovo je bilo jedno divno iskustvo, naučila sam jako puno i dobila sam jako puno, tako da apsolutno bih ponovo sve uradila. Najdraže serije? Good Doctor. Good Doctor koji trenutno gledamo, mnogo mi se sviđa. Onda volim, naravno, Grey's Anatomy. Volim American Horror Story. Naravno, Bez riske ništa, Srećni ljudi. Zorija nije Zorija bez... Ukijem se. Bez lekove za alergiju, pošto nisam popila jutros. Zorija nije Zorija bez... muzike, definitivno. Na kom ćeš jeziku pevati ako odeš na Euroviziju? I kom žanra pesma? Peveću na srpskom. Mislim da pesma mora da ima svakako englesku verziju, je li tako? Da. To je uslov. Ali ako odem na Euroviziju, peveću na srpskom, definitivno. Zato što predstavljam svoju zemlju. Violina kad će cover? Zašto si nas lagala? Nisam lagala, ići kamer. Malo smo se više fokusirali sad na ove pesme, tako da ne brinite. Ne sedim kući i ne gledam seriju. Violina... više volim da pevam, iskreno. Ali volim i da sviram. Ne znam, bolje nemojte da me pitati.
Zašto ne snimaš Lazara i zašto njega nema više u tvojim vlogovima? Pa ovako, Lazar je u svakom mom vlogu. Svaki vlog koji gledate, on montira i aminuje. Mislim, ja kažem šta može, šta ne, ali on je taj koji zapravo pravi sve. Ne voli da se snima, ne znam zašto, jako je lep i zabavan, ne znam zbog čega ne voli da se snima, ali dobro, šta da radimo. Ali svakako je tu u svemu što vidite od mene, svaka slika, svaki post, svaki tekst, svaki cover, sve što ste ikada videli od mene na televiziji, na YouTube-u, Lazar je apsolutno uključen u to i tako da on je uvek tu, samo ne voli da se pokazuje. Šta da vam kažem, imate njegov Instagram? Zapratite ga, on ima Instagram! Pristane. Pišite mi u komentarima šta biste voljeli da vidite da Zori radi. Biće vloga o šminkanju, biće vloga o kuvanju, da, definitivno. Tako da... Da znate, pošto su ređi vlogovi, ređi su zato što pravim pesmu, to je jedan veliki proces i to traje, to ne traje par sati pa staneš, to traje cijelo dan i cijelu noć, stalno razmišljaš o tome, stalno nešto probaš, tako da ne zamerite ako meni ima dugo, radimo i budite mi dobri, nadam se da ste uspeli ovog leta da odete na odmor, da uživate i vidimo se u sljedećem vlogu. Ćao!